Već neko vreme Subotica i Palić imaju vinski put, jednu od karika u turizmu, za koju trenutno ne postoje precizni podaci o tome koliko je od ukupnog broja turista ovde boravilo upravo zbog vina. Međutim, vino, ali i dobra hrana su deo turističke ponude kongresnog turizma. Naime, mnogi kongresi, seminari i skupovi koji se održavaju imaju uključene posete gastronomskim i vinskim destinacijama Subotice i Palića. Organizatori svih većih skupova u našem gradu uvek traže nešto potpuno drugačije, gde će se delegati opustiti, odnosno posle svih onih napornih radnih obaveza koje imaju. Većina naših salaša ugošćuje takve goste i naravno služe im i lokalna vina i lokalnu hranu. Normalno tu su tamburaši uvek što se tiče tih večera prisutni, tako da su ti spojevi već obavljaju i to je već postalo značajna praksa kod nas. Od kombinacije dobrog vina, gastronomije i kongresnog turizma, turistički Palić dobrim delom živi i sada, ocenjuje dugogodišnji turistički radnik Dragutin Miljković. Međutim, tu se javljaju dva problema. Prvi je što vinski turizam nije masovan, a drugi je da Palić u kongresnom turizmu ima veliku konkurenciju u vidu kopaonika i drugih destinacija koje imaju više sadržaja od samog Palića. Da bi im konkurisao u tom smislu, po njegovim rečima, Palić može da nastavi dosadašnjom ponudom, ali to nije održivo na duži rok, već mora se uključiti u trku s konkurencijom, šireći sadržaje u skladu s master planom. Nemoguće je da je lakše naći investitora za neku staru planinu nego za Palić. Nemoguće. Nemoguće je naći investitora za Bački Petrovac ili za Novi Bečej naspram Palića. Razlika je samo u tome da li to ovde neko stvarno hoće. Uzme u ruke i radi. Znači, nije hoće ono, zakunem se da hoću i posle zaboravim šta sam rekao. Hoću, to znači raditi na tome. Da je vinski turizam jedan od manje masovnih oblika turizma, govori i činjenica da postoji tek nekoliko objekata koji gostima nude uslugu po sistemu od čokota do kreveta. Ali ohrabruje činjenica da se u vinograde i vinarije u poslednje vreme ovde ulaže. U turističkoj organizaciji smatraju da će više posla za vinare biti ukoliko bude više kongresa, seminara i skupova. A toga će opet biti kada Palić i Subotica podignu svoju turističku konkurentnost na još viši nivo.